Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentine Mašković, gdje je neko kuva od sveg srca i sve to deli sa vama. Danas ću praviti jedne izuzetno lepe kolače ili kocke sa makom i sa vanilin kremom. Da vidimo šta nam je potrebno za to. Ja tu u čini već imam 200 g putera ili možete koristiti margarin i 150 g šećera, prašak za pecivo, vanilin šećer, 200 g običnog brašna, 4 jaja i 150 g maka. Pa hajdemo da krenemo sa radom. Prvo što ću raditi je da malo smekšam viljuškom ovako margarin, da biste ga lakše umutili. U puter ili u margarin dodat ću šećer. Kao što rekao, po ukusu možete dodati od 150 g do 200 g putera ili margarina. Nakon toga sve ćete ovako mikserom lepo penasto umutiti, šećer i margarin. Nakon što sam umutila, dodat ću jedno po jedno jaje, ne sve odjedno, nego jedno po jedno jaje i sjedinit ću sa margarinom ili puterom i šećerom. U umućenu smesu dodat ću 200 ml jogurta, možete i kiselog mleka. Jedan vanilin šećer i sve to još malo samo umutite. Nakon toga uzet ćete 150 g maka, 200 g brašna, rernu već možete uključiti na 180 stepeni i tu ćete dodati jedan prašak za pecivo. Sve to lepo sjedinite sa makom. Sjedinjeno brašno i mak sa praškom za pecivo lagano dodajte u prethodnu masu i mutite lagano mikserom. Kad je smesa gotova, izlijte u pleh obložen pek papirom dimenzije 25 x 30 ili 35, može biti malo i tanji, nije problem. Rasporedite lepo i ubacite u rernu da se peče na 180 stepeni. Najbolje ćete proveriti čačkalicom, onako posle jedno 20 minuta. I normalno kad je čačkalica suva, znači da je kolač pečen. Ispečen biskvitni deo okrenite na nekom platovu. Dok je još topao, skinite papir a onda opet lagano vratite u isti pleh u koji je pečen. Treba će nam ovako neki sok, možete od naranđe, možete od bilo čega. Ja ću uzeti Art Foodov ovako sok bez šećera od limete. Biskvitni deo lepo izbockajte ovako viljuškom. Onda lagano pokvasite sokom. Možete mlekom ako ne volite sok. Evo ovako. To će biti po meni sasvim dovoljno. Tako, prilike pola flašice od 200 ml, znači 100 ml mleka ili nekog soka. Krenut ćemo sa pripremom krema od vanile. Ja ću staviti ovako 100 ml prvo mleka. Stavit ću u jednu posudu. A ovdje ćemo staviti 100 g šećera,
jedan vanilin šećer, jedan puding od vanile, izmerit ću još 500 ml mleka, znači ukupno nam treba 600 ml mleka. Dodat ću još malo i dodat ću ovako jedno 150 grama putera ili margarina izrezanog na sitnije komadiće. Uključite prvo na tihoj temperaturi, razbite lagano puter, puding i šećer. Ako skoro se puter ili margarin otopio, dodajte preostalo mleko i na malo jačoj temperaturi kuvajte dok se ne pojave mehurići i normalno počne da se ovaj fil zgusne. Onda ćete dodati 30 grama griza. Kao što vidite, lagano počinju mehurići. Dodajte lagano griz i mešajte. Smanjite temperaturu. Treba vam par minuta samo da se griz ukuva. Ovako, nakon jedno 5 minuta uz stalno mešanje fil je gotov i jednostavno ovako vrelo prelite ga preko biskvitnog dela. Preko ovako još vrelog fila možete poređati neki mlečni keks ili možete poređati ovako piškote, a ih malo uronite u fil, tako da one mogu da se pokvase i upiju normalno od fila. Treba će nam 1 do 2 pakovanja. Ovako vidite, poređala sam piškote. Stavila sam da se otopi na tihoj vatri 200 grama čokolade sa 4 kašike ulja. A ovako iskoristit ću ovaj sok, pošto su ovo u pitanju ipak piškote, a ne neki mlečni keks. I preko svake ovako piškote, dok se lagano otapa čokolada, prelite malo sok, za svaku sigurnost da one ne budu tvrde kasnije. Nakon što se čokolada istopila, ja neću koristiti neku drugu dekoraciju, nego ću koristiti ovako ove jagodice iz hladnjaka. Možete višnje ili nešto drugo šta imate već u hladnjaku, a možete i dekorisati po normalno svojoj želji, kako god vi volite. Ja ću sipati ovako sloj čokolade. Lepo ćemo to poravnati. Evo ovako pripremljen kolač, stavit ću u frižider na par sata da se normalno ohladi i još lepše stegne. Evo, nakon par sati kolač se, ja mislim, stegao, ohladio se važno i možemo da izrežemo, da vidimo kakve su ove kocke koje sam pripremila. Evo, dragi prijatelji, kako izgleda ovaj kolač. Ja se nadam da će vam se dopasti i da ćete ga pripremiti. Evo, izvući ću još jedan, mada je to malo koso isečeno. Evo, vidite. Zaista jedan prelep i preukusan kolač. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!